dan svima još jednom i dobrodošli u našu novu sportsku halu, znači kompletno renoviranu, rekonstruisanu. Znači, kao što vidite, ne prepoznate kako je izgledala, sada je savršeno. Znači, urađeni su, znači, nov pod, zidovi, plafoni, osvetljenje, duševi, upatila, slačionice, hodnik, znači, apsolutno sve. Znači, što god je moglo da se uradi, urađeno je. Iskoristio bih priliku da zahvalim predsedniku opštine Draganu Viliću i njegovim saradnicima na razumevanju za naše potrebe. Kao što znate, znači, od 8 do 2 u ovoj hali su učenici naše škole, nešto manje od 500 učenika, a popodne su sportisti, odbojkaški klub muški, odbojkaški klub ženski, džudisti, karatisti, košarkaši. Svi oni koriste halu non stop, a kao što znate, postižu vrlo zapažene rezultate pritom. Znači, sportisti, muška odbojkaška ekipa srednje škole je trenutno prvak Srbije i predstavljaće na Srbiju na svetskom prvenstvu srednje škole, koje će biti održano u julu mesecu. Kada sam u decembru mesecu dogovarao budžet za ovu godinu sa predsednikom i sa njegovim saradnicima, otprilike su se dogovorili da neke 2,2 miliona uložimo u rekonstrukciju samo poda, koji je bio, znate, sam u jako lošem stanju, znači, bačići, parketi su otpadali, znači, bilo je veći problem sa bezbednošću učenika. Znači, sreće se niko nije povredio. Kad smo uradili jednu nabavku negde u januaru mesecu, uštedili smo neke 300.000 na konto poda, pa sam se sa predsednikom i saradnicima dogovorili da ta sredstva preusmerimo na rekonstrukciju ostatka hale. Oni su naravno odobrili i dobili još neke 100.000 preko. Tako da sad vidite jednu novu halu, posle mesec dana radova, znači kompletno renovirano, rekonstruisano. I ja samo mogu da predam učenicima i sportistima na korišćenje. Nadam se na veliko zadovoljstvo i sa puno uspeha pritom. Direktore, poštovani učenici, prosvetni radnici, kolege, ja malo emotivno razmišljam jer u ovoj sali sam radio fizikulturu nekad davno i ja, nekad da, a ima tu profesori koji su nekad radili fizikulturu. Naravno, ta sala sada mnogo bolje izgleda i ako nešto ima sa čime se mi ponosimo između ostalo, to je sport i obrazovanje. Gimnazija postiže odlične rezultate kao jedan od segmenta obrazovanja u Gradištu, odlične rezultate što se tiče i u stručnom delu, a posebno u sportskom delu. Vi ste čuli, ne su ove odbojkaše, rekli smo, osvojit ćemo to svetsko prvenstvo i iće 10 dana u Grčku. A naravno, čestitam i odbojkašima BGSK koji su se plasirali u jedan rang takmičenja više. Zaista mi ne smemo nikada dozvolimo da onaj broj dece, to je preko 1000 vas, mladi koji se bave sportom, koji trče za loptom, skaču, bacu loptu u koš, da prestanu da se bave sportom. I zato mora da ima sredstava u opštini, u budžetu, bez obzira na sve probleme koje imamo, i zato mora da ima sredstava i za ovakve objekte. Mi ćemo to da nastavimo, čuli ste koliko je ovo koštalo, to nije mnogo za ono što se dobija. Zaista se naše sale maksimalno koriste, oko 500 učenika koriste ovu salu, plus sportiste, ona je zauzeta čitav dan i sala gore i ova sala. To je zadovoljstvo ulagati u to. Prema tome ulagat ćemo i dalje i u prosvetu i u sport i to je, čini mi se, jedna od najboljih investicija. Želim vam da budete živi i zdravi, da budete dobri đaci, jer dobri sportisti i dobri đaci su sutra i dobri ljudi. Mislim da ćete to i budete. Thank you.